Vlada Sjedinjenih Američkih Država ne sme da dozvoli da Ukrajina zauvek ostane zavisna od Vašingtona, napisao je na društvenoj mreži X američki ekonomista i profesor Jeffrey Sachs. Ukrajina je razorena i korumpirana zemlja. Ona će uvek ostati zavisna od SAD-a ukoliko to budemo dozvolili, napisao je Sachs. On je naveo da takav razvoj događaja nije poželjan za Amerikance jer Sjedinjene Države imaju ogroman državni dug. To je zaista glupa obaveza za zemlju koja ima dug od 34 biliona dolara. U jednoj od ranijih izjava Sachs je naglasio da Ukrajina treba da pristane na mirovne pregovore kako bi zaustavila katastrofalne događaje u zemlji. Ukrajina se uništava korak po korak. Uništava se demografski jer ne samo da je izgubila teritoriju, već i milione ljudi koji su pobegli iz zemlje. Neki su otišli u Rusiju, drugi u Evropsku uniju. Brojni ljudi su prinuđeni da napuste zemlju, privreda je uništena, a svakog meseca mnogo Ukrajinaca bude ranjeno i ubijeno, rekao je Sachs. Prema njegovim rečima, do rešenja sukoba u Ukrajini može se doći samo za pregovaračkim stolom. Prošle sedmice Bela kuća je najavila novi paket vojne pomoći Ukrajini, prvi od kraja prošle godine, čija je ukupna vrednost oko 300 miliona dolara. Pomoć obuhvata artiljerijsku municiju i rakete GMLRS za višecevne raketne sisteme HIMARS.